Današnju emisiju ću u potpunosti posvetiti ukrajinskoj kuhinji, o kojoj zaista na ovim prostorima malo znamo. Zbog toga sam u pomoć pozvao dva eksperta za ovu kuhinju, jedan divan zaljubljeni par, a o kome reč vidjet ćemo malo kasnije. Dobrodošli u Gastromaestro. I evo ih dva eksperta za ukrajinsku kuhinju, kako sam obećao na početku. Dušan Kaličanin, glumac, i Margo Čarumuhina, balerina. Dobar dan, dobrodošla u Gastromaestro. Mogu rukicu? Vi ste tako navikli u baletskom svetu. Dobar dan, gde si sobo? E, dobrodošli u Gastromaestro. Čarumuhina tako romantično zvuči. Šta zapravo znači Čarumuhina na ukrajinsku? Pa, znači divlja višnja. Divlja višnja? Pa, tako da. Višnja. Trešnja. Trešnje, višnje, da. Možemo lepo da se priključimo sada ovom stolu. Mi smo danas odlučili da pripremamo dva ukrajinska jela, tebi u čast i u čast naravno svih naših gledalaca koji prate Gastromaestro. Prvi recept koji pripremamo jeste zapravo šta, Margo? Kuleš. Kuleš? Kuleš je jedno ukrajinsko, onako više seljačko jela, koje je polu supa, polu jela, da sve što imaš staviš u jedno i... I to je to. I praktično može da se... Pa to je sjajan. Mi tako jedemo seljačko. Pa može da se menjaju stvarno sastojke od onog što imaš u kuhinji. Aha. I uglavnom je u pitanju povrće, je li tako? Ono šta god. Mi ovdje imamo razne stvari. Dušane, šta ovdje imamo? Pa pre svega imamo... Ovo je... Proso, koji smo, moram da kažem da je veći ekspert za tu kuhinju Margo, zato je uvijek pogledam da mi da zeleno odobrenje. Proso koji smo, bitno je da to operete u više voda i da mi smo ga i proceđeno je, zato što može da bude malo da gorči onako, pa je to jako bitno. Tako da pripremite proso, imamo krompir, pola kile krompira, imamo šargarepu, imamo... Celer. I to je, da kažem, ako podelimo na dva dela, to je jedan deo, a ovdje imamo jedan deo recepta, a ovdje imamo slaninicu i luk, crni luk, koji ćemo da propržimo, i imamo celer i... Peršun i celer. I ovo je, kako se zove ove list? To je lovorov list. Lovorov. E, imamo lovorov list. Nikad ne znam to, a to svakako drugačije kažu. Svaka čast, pobrali smo sve namirnice. Ja mislim da mi možemo sada krenuti da ih seckamo u stvari. To je u stvari bolje kroz proces, jer to šta imamo ništa. Znači idemo kroz proces. Kroz proces, znači kockice mi trebaju od ovog krompira, od celera i od šargarepe. Pa hoćemo da se ovako, šta je tebi... Ja ću da sađujem samo ako mogu. Može, ajde, šta ćeš, evo, Ljubo, biri ti šta ćeš da sađu. Ona će krompir, a ja ću šargarep. Ajde, tako, kada sam rekao da Čarumuhina zvuči tako romantično, nekako mi se čini da ste se vas dvoje baš nekako našli. Čini mi se iz raznih intervjua koje je Dušan dao i ti, naravno, da ste oboje romantične duše. I negde sam pročitao, ako smem ovo da kažem, Dušane, a čim si to rekao i za novine, znači da smem, kaže, nisi prezao od toga da bi usrećio Margo da čak... Malo i kraduckaš neko cveće po parkovima. Jao, znao sam da će mi to doći glave kudi iz jajih, ali istina je, videli su ljudi, pošto se sve desilo u centru Beograda. Ona je imala, kad je sad posle usred pandemije krenula pozorišna sezona u Narodnom pozorištu, ona je imala predstavu, ali još uvek ljudi nisu prodavali cveće na... Ja sam kasnio na predstavu i kada sam došao, video sam da je vrag odneo šalu, ja ne želim da ona krene svoju sezonu bez cveća, i ja sam lepo pozajmio cveće od gradskih vlasti iz jednog parka. Tako reći, malo više sam pozajmio. Malo sam i koren iščupao, pa sam malo otresao tu zemljicu. I hvala Bogu, radila je neka knjižara, malo sam stavio tu nekog ukrasnog papira. I dobro je prošlo, čak i izgledalo baš lepo. Ja mislim da jesi ti tada igrala plavu pticu. Da. I on sam je stavio plavu traku, izgledalo je fantastično.
Tako da... Znači, Dušan je zapravo romantičan. Romantičan. Jel tako? I kaže, 5 godina je pokušavao ovaj onako lagano da dođe do Margo. Više. Sad ispade da je 6. Pa između 5. i 6. godine. U stvari, ne, ja sam pokušavao, ja sam došao do nje. Samo što ona to nije primetila. 2 puta. Evo, možemo. Tek iz treći. Hoćeš treninicu ja, pošto je to malo jači posao za balerine, ipak nije. Ovaj, a evo, mi ćemo zajedno, se... kao ona svadbena torta, da seckamo celer. Znaš, ono, je, zajedno ovako kad rukom, evo. Samo laganica. E, dobro, ja ovaj, moramo, o Dušanu zaista ne treba trošiti puno reči. Čovek multitalenat, radio si sve i svašta zaista. I nekako... Samo još cvećaru da otvorim to. Ali ne, generalno, čega god da si se prihvatio, nekako ti to radiš punim srcem. Da li je to ono velika uloga u seriji gde te svi ono obožavaju kao Jocu, ili su to neke minijature ili velike uloge u pozorišnoj terazijama gde ti izađeš i za 3 rečenice svi padnu od smeha? Kad su 3, to je već lepo. I obično ima do 3 reči. Do 3 reči. 3 reči, 4 pokreta. Ovaj, pa, zapravo... Ja sam srećan, nas je profesor učio da nema malih uloga, da ima malih glumaca i da treba svakoj ulozi prilaziti sa jednakom posvećenošću. Ja isto mislim da nema malih uloga, ima samo malih honorara. To je moj stav. To sam hteo da kažem. Tako da je, ja sve što radim, trudim se da radim najbolje što mogu ili ni ne radim. Tako da, eto, tako prilazim tome kao i ovom celeru. I evo, on je iseckan da ga ubacimo tamo da se... Prelepo, slobodno ubaci, ali vidi kako miriše ova slaninica. Ovo je super, stvarno je jedno domaćinsko lepo jelo. Da. Samo da kažem, da sad kad si pomenuo, malo delo je onako kao da podsjeća na ono kao kad vam kuvaju baki i mame, kao kakva je ovo šarbetina. U stvari, kad osjetite ovaj miris, uopšte nije naivno, nije, može da se najede. Da. E, sad Margo, 8 godina si već u Beogradu, došla si iz Ukrajine. Ja bih rekao možda prestonice baleta u odnosu na Beograd. Ipak nekako kad mislimo o Rusiji, o Ukrajini, tom delu sveta, mislimo da je to zaista zemlja baleta. Došla si u Beograd. Kako si se snašla i kako si u stvari odlučila da dođeš u Beograd i da započneš ovde karijeru sa 17 godina? Pa odlučili su za mene, ja bih rekla, ipak mama i moj pedagog. Jel tako? I da, bilo mi je interesantnije možda da probam negde drugde dok sam mlada i tako sam i ostala. Da, pa kako ti se sviđa Beograd? E, čuo sam da kada si došla u Beograd nisi znala reč srpskog. Nisam ni srpskog, njen. Nisi znala reč engleskog. Pa kako si se sporazumevala? Kako je bilo? Pa ja se i ne sećam. Nekako sam te pola godine dok sam nešto naučila, preživjela. Mada u baletu je sve slično, zato što se koristi francuski termini. Tako da sam tu bila okej. Balet ti bio u redu. Ali ja moram da kažem da je Margo zaista jedna sjajna balerina, prvi solista. I nakon prvog solista, nakon tog zvanja, ide samo zvanje prvakinja baleta, je li tako? I igraš već prvačke uloge u narodu. Igramo 2 prvačke uloge, da, u baletu Kopelje i u Spolna lepotica. I mnoštvo, naravno, ovih solističkih uloga, je li tako? Da, u svim, u Labodovom jezeru. Šta voliš da igraš? Pa ne, sve volim u nekad. Rekla si mi nešto sada u privatnom razgovoru, kaže, pa negde bi više volela da se sad malo oprobam i u neoklasici možda. Pa sad, ja mislim da svi igrači tako dođu do tih, kad više malo više odigraš tih klasičnih uloga, već nešto ti zanimljivije, nešto drugo. A čekaj, za baletsku karijeru imaš 25 godina, to smijem da kažem. Sad sam već rekao, gotovo je. Ali za 20... Pričajte vi, ja ću da okrećem slaninicu da mi ne zagori. Ali, izvini Dušane, ali samo dama je ipak... Naravno i treba, ja sam jako ponosan i... Pa da, kad se kaže, ovaj, već mi je malo dosta tih klasičnih uloga belog baleta sa 25 godina... Pa dobro, to... nije još dosta, ne? Nije nisam još sve odigrala, ali već mi je zanimljivo. Jer pre nisam uopšte videla sebe u savremene neke koreografije, ali sad već mi je zanimljivije. Dobro. Kakav je Dušan kao baletski igrač? On je bio. Ja nisam ga videla uživo, ali mislim da je kad mi stane u kući tako neku pozu. U pozu, pa ga ispravljaš. Jel radite tako kako princ, kuće? Kako ne, ja igram non stop, igram više nego ona. Često je me ponese. Preko glave. Često me ponese. Ja ti stavim samo malo ruka ovde. Evo ga. To. Često te ponese i... Da, samo da napomenem, uvek prvo krenite sa slaninicom i onda dodajte luk. Bravo. E, ali ono što je jako bitno za prosto, a to je
Rekao sam da morate da ga operete u više vode i da ga dobro procedite, kao što smo i mi uradili, da ne mislite da lažemo, sve smo spremili, jer može da bude malo te gorščine. Evo, to je spremno. Ja mislim da čak možemo i odmah da to posle sve ubacimo. Ja mislim da možemo. Ne moramo da čekamo, jer kao trebalo bi, kažu, da to ubacimo na kraju, ali... Ma ne, ne, na kraju, nego na sredini. Nego na sredini, kad sve to sjedinimo posle, ali... Ekspert za Ukrajinu. Vratite se vi u bale slobodno. A ja ću kuvanje. E, ali čekaj, stvarno, je li kuva kod kuće nešto? Pa... Ajde, ajde, sad iskreno. Ne, onako kad želi da iznenadi kuva, je jako lepo. I šta je to, recimo, sad? Ajde. Pa neke sendviče. Dobro, može jaja, može... Pržena jaja i to sve tako može, ovsene. Ovsene dobro pravim, da. Pa dobro, nije ovo za početak. Ne, jednom čak pržava meso, jednom je pržava neku... I za gore. Ali, dobro. A čekaj, Margo kuva. Margo super kuva. I moja mama kaže, ja kad sam je videla, mislila sam da neće znati ništa. Ona sprema sve, znači ona je na kraju... Češ da setkaš? Oni imaju mnogo lepo nešto, seća se kad je bio Uskrs, ona je pripremila neke predivne, oni prave neke kolače. Ne znam kako se to zove? Paskalni kulić. Da. Kako? Kulić. Kulić. Paskalni kulić. A kako, od čega se sastoji, šta? Pa to je mnogo lepo to kada bude Uskrs, pozvaćaš. To mnogo lepo izgleda, a ona može... Pa to kao izgleda kao kolač, pa ima glazuru, pa bombonice, pa se to malo i kao dekora... Kao slatki hleb sa glazurom, da. Da. Dobro. Da li smemo ovo sad malo i ovako iz... Može, naravno, a možemo da stavimo i prosu ujutro odmah. Eto, hvala ti. Evo ga. Evo ga, znači otprilike na... Slaninicu ili ovo ide na kraju. Ovo ide na kraju, je li tako? A sad ćemo da stavimo, samo da se proprži još malo luk, onda stavljamo i luk i slaninicu. I uskoro dolazi luk i slaninicu. U suštini je sve vrlo jednostavno, a ovo je čak i zdravo. A jeste zdravo. Ja sam čitao recimo na internetu nešto malo o tom receptu i kaže da su ga vojnici u stvari često koristili i to je ono što se kuva u velikim kazanima nekih pola sata, 45 minuta. Da, tako da ćemo mi uskoro da otvorimo jedan kazan na trgu. Ispred pozorišta, pa pre pozorišta lepo jedan kuleš, pa prodamo vam jedno cveće i... Dobro. Dušane, kada pričamo o Margoj, kada je gledaš recimo na sceni, video si verovatno svaku njenu ulogu. Verovatno. Pa, a ono što nisam video uživo, video sam online. Čak sam pogledao i neke njene ispite i neverovatno je ono što si rekao, koliko je ta škola ozbiljna i koliko su njihovi ispiti na zavidnoj baletskoj tehnici, na zavidnom su nivou. I baš sam bio oduševljen kako oni imaju taj ozbiljan pristup, ali tako je valjda jedino moguće da budete dobri u bilo čemu, u kuvanju, bilo čemu ako ozbiljno i srcem prilazite nečemu. Da, a baletski posao je zaista jedan od najtežih u umetnosti, ako pričamo o tome. Hoćeš da se zamenimo? Sad malo me hvata panika jer ovo se više cvrči. Ipak tvoj špored je tvoj špored, svako na svoje mesto. E, ovo će sad biti baš brzo gotovo. Da, video sam je u mnogu uloga, zapravo ja sam nju prvi put i video tako što sam gledao jednu predstavu i pitao, jao, kako ova devojka dobra, lepa, dobra, mislim, kao igrač, kako se zove, šta i tako, u stvari sam se zainteresuo, izgleda i zaljubio. Ali ona nekako mene nikad nije ni primetila. Znači, ja sam skakao, malo je falilo još da padobranom uskočim na sred scene. Nisam znao više šta da uradim, a mislio sam sve, ma dobro, kao nije to to. I što ona više mene nije primećivala, ja sam sve više kao ona žaba, ono, evo me. Hello, my baby, evo me. I onda, jedno smo se upoznali, ona se vraćala sa nekog nastupa sa našim prijateljem i rediteljem koji nas je upoznao tad. Drugi ili treći put, ona se toga ne seće, ja se sećam svakog momenta. I tako prolazili su dani, godine i onda moj poslednji pokušaj je bio i uspešan, tako da ne odustajte nikada. Ja se sećam tog momenta kada ste se vi spojili zajedno, vidi ovo sada. I ja se sećam, pošto smo Dušan i ja kolege iz pozorišta, zajedno radimo u pozorištu, čak smo garderoba do garderobe i često se vraćamo kući zajedno, pošto su nam i stanovi blizu. Samo mi u jednom trenutku. Ja sam se mnogo zaljubio. Ja kažem, pa šta se desilo? I onda, Marko. Ali to je tako bilo. A Sloba je rekao, e, hvala Bogu da se smiriš više. Pa otprilike tako je bilo, da. Tako je. Margo, molim te da mi kažeš, kako krotiš tu dušu Dušanovu? Molim te. Neukrotivu, ja bih rekao. Ja ju pustim. Ti je pustiš. Tako je, pa to je najbolja psihologija, da, mislim, za ludake.
Samo ih pustite i oni se sami smire i... E, ljudi, ja mislim da smo mi polako došli do kraja ovog recepta. Ovo što sada treba da uradim jeste... Da se sjedin. Da sjedinimo sve i, molim te, Margo, možeš da dodaš lovrov list unutra takođe. Ne, ovaj peršun ćemo kasnije. Ne sve, a? Možeš sve. Možeš sve zato što je dovoljna količina ovoga što smo stavili ovde. Ni manje stavimo. Kad stavljamo, zavisi ko kako voli. Ti kad kuvaš. Ja kad kuvam, ja manje stavim lovrovog lista. Ljudi, ovo fantastično miriše. Ja ne mogu da vam opišem kako dobro miriše. M slaninica, M lovor, M ovo povrće. To je zaista jedan onako kompletan, zasitan obrok. Pa da, pa... Tako, mi zato to i kuvamo. Vi se slažete. Pa mi nećemo kuvati nešto što nije zasitno. Mi smo domaći. Hoćemo mi malo da se igramo. Da. Kakvi ste s igricama? Da. Neće ništa da boli, tebi ću pitati neka fina pitanja, a tebi ću malo da zavezujem oči. Pa naravno, meni je sve da mi vezuju oči. Ajde, idemo odmah da gledamo i namirnice za ovo jelo i odmah da se igramo sa našim gostima. Nabroj tri srpska specijaliteta koja ti se dopadaju. Pita, sarma i proja. Šta ti najviše nedostaje od ukrajinske kuhinje? Varenjiki, borš. Kako izgleda kada Ukrajinka napravi romantičnu večeru? Zavisi u kom sam raspoloženju. Omiljeno jelo detinjstva. Pizza. Oceni sarmu od 1 do 10. 10. Koji je najpoznatiji ukrajinski slatkiš? Slatkiš... Pa slatki varenik. Kako kuva Dušan? Odlično. Da li si probala šljivovicu? Yes. Kako ti se sviđa šljivovica? Pa sviđa mi se. Šta si zavolela u Srbiji, a šta bi promenila? Sve volim, ništa ne bi menjala. Da li si naučila da praviš ćevapčiće? Ne još. Skoro. Došlo je vreme da pripremamo i drugo ukrajinsko jelo, vareniki sa krompirom, ali pre toga ćemo da završimo i prvo jelo, jel tako? Prvo jelo već izgleda fantastično, ali samo ćemo da uradimo taj final touch. Znači, samo uzmete lepo ovako peršun i pospete preko, ko koliko voli, kako voli. Pa i umešate. Aha. Imate jednu kašičicu. Ne, evo ovom ću. Može i to domaćinski. I evo ga, malo ovako. Pazi, malo je vrela posuda. Ali to je to. Evo. E sad, dok Dušan to radi, vareniki sa krompirom se prave na sledeći način. Ja ću da mesim testo, jedno tvrdo testo, a Margo, ti ćeš da radiš šta? Ja ću da pržem luk, koji ćemo posle da dodamo u krompir. Dobro, ja ću ti uključiti sada ovu ringlu. Evo ovako, mislim da je već uključio. Da. Super. Evo, ja ću da pomažem da ovaj krompir smlevim. Smleviš u pire. U pire. Kako si lepo izražao. Ja govim, ja tako... Čovjek komunikolog. Tako, pa mislim, pre nego što smlevite krompir u pire, poslušajte kako će Sloba da nam pomogne u pravljenju testa. Izvolite. Tako je. Stavljamo brašno, stavljamo jedno jaje, stavljamo nešto malo ulja i stavljamo tople vode lagano i mesimo tvrdo testo. Moram da ga štitim. E sad ovde dodajete vode onako koliko treba, ne previše, ali čisto da imate na umu da ovo zaista testo treba da bude tvrdo, ali glatko. Margo, ovako preko miksera. Ćao, jesi tu? Kad pričamo o baletu u Srbiji, znaš, to je jedna kategorija umetnosti koja je za neke ljude nedodirljiva, možda i malo neshvaćena. Prosto ljudi, mnogi ljudi u Srbiji ne shvataju balet i ne znaju
mnogo toga o baletu. Koliko smo mi kao nacija, ovo što si ti uspela da nas upoznaš, obrazovani što se tiče baleta? I koliko idemo na balet? Koliko posećujemo baletske predstave? Pa što mogu da kažem ovom za poslednji period? Za svi ove koncerte što smo imali, uvek je puno i raskupljeno još nedelju dana pre, tako da ljudi gledaju i dolazi. Gledaju, jel da? Dakle, željni su umetnosti. Tako je, pogotovo verovatno posle sedenja kući. Da. A šta ti je najteže u baletu? Pa ne mogu da izvojem nešto jedno, ne znam. Da. Je li ima neka figura? Da uvek budeš spreman. Aha, ali neka figura koja je teška? To. Sve ti je... Sve je lagano. Pa zavisi. Pa nije da baš lagano. Pa to gledam. Šta će da mi kažeš? Dušane, kako ide? Pa kao lutka. Ja dok vi pričate, ja radim. Možda malo samo onog ulja. Aha, ulje. Izvolite. Hoćeš da ja sipam? Može. Evo ga. Stavljam ulje tu i sad odmah stavljaš tu. Ja sam pripremio ovaj... Pire. Da, zaboravio sam kako sam rekao, onaj glagol, da, pro... Ne znam. Ja sam odmah to zaboravio. I ovaj, ništa, da li mogu sad malo mikser da odložim? Tako je, možeš sa strane. Dušane, dužan si mi nekih odgovora u vezi sa umetnošću. Mislim, ne mogu da izbegavam odgovore o umetnosti i pitanja o umetnosti kada su mi takva dva umetnika u studiju. Radiš predstave? Pa, hvala. Strah od leptira. Da, pa srećen sam da se pozorište lagano vraća u život, jer koliko god snimanja funkcionišu i sam znaš kako je to u našoj profesiji, pozorište je nekako mehanizam u kojem se glumac zategne kao ono automobil posle servisa. Tačno vidiš gde si, šta si, u kakvoj si kondiciji i bez toga ne možeš da funkcionišeš. Tako da srećen sam da se lagano, evo predstava Strah od leptira, u Teatru Vuk vraća. Nažalost, zbog pandemije mi smo imali neke festivale, pozvani smo bili čak i u Ameriku. Opa! Tako da od mog Holivuda ništa, ali, bože moj, tako da eto, tu smo. A jesi imao nekad aspiracije da odeš preko? Nikada. Jedino što bih voleo je da odem u Ukrajinu, pošto nikada nisam bio. To ćeš ići. I to ću ići. Sa pandemijom ili bez. Ali ja volim tako neke stvari. Mislim, ja nemam neku želju to Hollywood, ali možda bih volio da nešto u Evropi ili čak u Rusiji to možda radi. E, Margo, moram da te pitam sada kada pričamo o sličnostima i razlikama ukrajinskog i srpskog naroda. Kakvi su Ukrajinci i kakvi su Srbi? Pa jako sličan mentalitet. Inače, ali su Srbi malo otvoreni. Otvoreniji, jel da? Da. A ovaj, kada pričamo recimo o Rusima i o Ukrajincima, ja znam da recimo Rusi, oni kad se smeju, oni nikad ne pokazuju zube. To su valjda učeni od malena. Da se uvek smeju nešto na pola i retko možeš da vidiš Rusa da se baš smeje. Pa to je to da i Ukrajinci su tako, malo su onako... Zatvorene, da. Aha. A inače, nisu inače, jel? Nego kao, verovatno dok te ne upoznaju. Da. Da. Što ne? Pa ja sam razmišljam da mi ovo treba da sjedinimo. Sad Luk ide u ovo što sam ja promiksao. I sada ćemo to da promiješ. Tako je. I ja sad pravim testo. Da. Ne, ovo ću samo da sklonim. Samo skloniš i to je to. A ja pravim testo u koji ćemo da stavimo u stvari ovu mešavinu luka i krompira unutra. Napravit ću krugove. Evo ovako, sve razvučem i sada izvlačim krugove. Ne, samo gledam da li dobro radiš. Jel misliš da je u redu to sve? I više nego dobro. Dobro, evo ga, možda je trebalo malo tanje da se razvuče, ali testo je baš prilično grubo, to jest tvrdo. Ali znate, kod kuće imate više vremena, ovde u emisiji ipak nemamo toliko vremena. E sad, Dušane i Margo, izvolite po jedan krug u ruku. Izvolite, stavljate po jednu kašikicu, imate tamo jednu malu kašikicu, zatvarate raviole sa nešto malo vode sa strane i da vidimo kako ćete to da uradite. Šta je bilo? Što je bilo? Gde smo pošli? Jedna kašičica ovoga što smo... Da, ali ne previše. Evo svako svoju. Tako je, da ne bi ispadalo. E sad, ja ću ovde sipati malo vode.
I sad gledaj. Evo, idemo redom. Staviš malo ovdje ovako. Da se to sad sve lepo zalepi. Kako lepo. Op, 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 op. Pritisneš ovako. Vidi. Zg, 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 zg. I gotovo. Evo, pogledajte kako to izgleda kod mene u ruci. Malo sam previše. Ja. Malo ste previše. Pa mi smo u gostima pa smo uzeli što više. Široko. Da, ali nema veze. I ono što treba da uradim sada jeste da ubacim u vrelu ključalu vodu i ovako da ove praktično... I ubacim šta treba da uradimo? Ubacimo u ključalu vodu. Evo ga. Tako je. Evo, ti se zanimaj sada ja. Još sa ovim ovo da vidimo kako će da ide. I super. I one kada isplivaju, one su gotove. Jel tako? Da. E, Margo, jel to u stvari ono kako to prave pravi Ukrajinci? Da, ja sam jednom ovo pravila sa mojom babom kad sam bila mala. Aha, i sad drugi put u gastromaestro. Ja mislim da da. Ali mi inače kod kuće pravimo ovo baš svakog dana, ali to ne volimo da pristupimo. Inače imamo smrznute da kupimo, je to samo skuvaš. A to već imate u supermarketima. Da, da. Ja, pa to, ali ovo ipak draž kad zaprljaš ruke, pa tu ljubav tvog života, pa se onda... Ej, ipak je to drugačije. Dobro, mi ćemo sada da nastavimo sve ovo da radimo. Završili smo i prvo i drugo jelo. Idemo da vidimo namirnice za ovo drugo jelo. I na kraju emisije da vidimo šta smo sve tu uradili danas. Evo i danas imamo jednog hrabrog učesnika rubrike Gastro pogađalice. Dušan Kaličanin je pristao da zatvorenih očiju vidi šta mi to sve imamo. E sad, dok smo mi ovo pripremali, on je osetio jedan dobar miris, pa evo, daj mi ruku, možeš odmah i da kušaš da vidiš šta je to. Šta je to? Kako drži? Pije se. Čekaj, koja je ovo posuda prvo da znam kako da priđem? Znači, pogađamo prvo neku tekućinu. Tako je. Pa ne mora ni da probam, ali probat ću. Lepa domaća. Sviđa ti se. Divna rakija. Možemo na sledeće. Jedan poen odlazi. Živjeli! Gde se vraćam? Probao prvu i već... Idemo sledeću namirnicu, daj mi ruku. Stavi prste ovde i uzmi ovde ovu namirnicu. Ovo je nešto prilično jednostavno, nećeš... Tako da uhvatim sad? Upravo, da. I sad staviš samo usta i to je to. I probaš. A smijem da prvo njušnem? Možeš i da njušneš, ne znam da li ćeš da osjetiš šta je. Meni i dalje prva namirnica. Lagano, pa svema možeš. Stvarno nije ništa ljuto, niti gadno, niti ništa. Ovo je neka trava. Pa koja trava? Meni sve ima isti ukus. Nije luk, ali je neka trava. Trava, recimo nešto što se sad... Neka zelena salata neki. Nije, ali često se koristi sada u ishrani. Na R je. Rukola. Rukola! Evo sad, tek sad mi je došlo do mene. Bravo, dokad je iščilila ta loza koju smo ti dali prvo. Ajmo sad sledeće, daj mi ruku. Bravo. Stavljaš ovde. Opet u ruku. Tako je. Ajmo. Šta je to? Ovo ili neko voće, ili cherry paradise. Cherry paradise! Ovo je bilo dobro. Ne, moraš da te mučim više. Mislim ili da su one male šljivice ili... Ovde imaš kašikicu jednu. I sad, pa pazi, malo si je nespretno. E sad, ajde sad probaj. Probaj to. Stavi u usta kašikicu. Kašikica. Ovo je veća koordinacija, bro. Jel to? E, to je to. Ništa gadno nije, stvarno, možeš da probaš. Kokosovo ulje, ovo obožavam. Svaka čast. Znači, opa! Pazi, ovo je hrabrost, ja ne bih mogla... Ovo obožavam. Stvarno. I kuvaš sa kokosovim uljem i sve. Pa ne kuvam, baš ovoga jedem. Što smo shvatili iz prvog recepta. Mnogo volim, ima još. Ima, evo posljednja i peta namirnica. Nešto slatko, zaista fino, fantastičnog ukusa. Možeš da staviš celo u usta, evo ovako, kašikica.
I sad samo stavi sve unutra. Čekaj, mogu prvo njuh? Možeš, fantastično. Sad više nećeš, ima slatkaš. Slatkast miris onako. Bre, kakav slatkast, ovo me uštinu me u glavu ovo. Šta je ovo? Ovo neka turšija. Nije turšija. U pitanju je sos. Sos. Ali jedan specifičan sos napravljen od... Probaj još, stavi još u usta, šta? Pa ne, gadno je malo. Sad mi se sve pomešalo, malo mi je, malo mi je žurka. Meni kao neka tušija sa kokosom i lozom. Pošto imam malo prošlost, pamtim. Nema šanse ovo da. Ovo je neki sirće. Dobro. Sa tušijom. I kokosom i mirođijom. I da ti pomognem, prvo slovo je T. Poslednje je O. Stavlja se u malim količinama. Stavlja se u malim količinama na jela. Tu. Ta. Tara. Ba. Tabasko. Ko! Možeš da skineš pome. E, pa dobar si, pazi. Samo da kažem, ovo je u stvari zanimljivo. Ovo treba da se igra sa prijateljima. Nije loše. Kod kuće, kao. Jer stalno misliš da će te nešto, a u stvari je dobro. Da, mada sam ja imao i gore varijante, znaš, imao sam recimo u kuhinji, recimo skakavce da dajem ljudima i onda sam stvarno odustao. Ne znam da li bi posle pričali moji prijatelji, ja bi im dao skakavce. Hvala produkciji ove emisije i voditelju na ovako... Mislim da sam završio gostovanje. Da, ja ću sada da ustanem. Ne, još imamo jedan red. Još uvijek me prva namirnica, ja ću sada da ustanem. Vareniki sa krumpirom i ukrajinski kuleš, dva fantastična jela. Ja sam obećao na početku emisije da će mi u tome pomoći dva eksperta za ukrajinsku kuhinju, Margo i Dušan. Hvala vam na tome. Recite mi samo, jeste vi zadovoljni sad kako je to sad ispalo? Sve, Margo, sve u redu? Jesmo, odlično. Izgleda kao ukrajinsko jelo, jeste ukrajinsko jelo i tako. Nema razlike, mislim, ovo je original, jedan na jedan, što se kaže. Dobro. Samo još kratko da vas pitam, dakle, gde mogu ljudi da vas gledaju, šta će u narednom periodu biti na repertoaru Želje za 2021. 22. Gde smo? 21. polako, čekaj. Ljudi nemaju uopšte osjećaj koja je godina, jer nas je ova... 20. mi je prošlo. Ali to je možda i dobro, zato što nas je pandemija naučila da ne planiramo previše, da se malo usporimo. Te tako, evo, predstava Strah od leptira, što se mene tiče u pozorištu Vuk, u teatru Vuk. Očekujem da se lagano repertoar svih pozorišta vrati. Ja verujem da će se sve ovo oko ove pandemije sve više smiriti. Snimanja postoje, kako koji projekat izađe, videće se. Tako da ne najavljamo previše, da mi uživamo u ljudima oko nas i u dobroj hrani i to je možda najbolji recept za sreću i dobar život. I da ostanemo korona free. To. Ostanite negativni. Ostanite negativni. Margo, predstave koje igraš? Za sad nemamo predstava klasičnih velikih, jer to zahteva veliki broj ljudi. Igramo gala koncerte. Do daljnjeg, ne znam. Nadam se da će se uskoro vratiti i predstave. Dobro. I što kaže Dušan, gala koncerti su ono gde vi vidite srž predstave, vidite najbolje od predstave, vidite Margo. Tako. Ja nemam šta da dodam, a meni možete se zahvalite što imate takvu jednu baletsku, kvalitetnu, mladu balerinu. Da. Dobro, evo, ja ti dajem ovako, molim se da odjaviš emisiju ako možeš tamo u kran. Evo ga. Evo, ja ću vam reći samo da volite ljude oko sebe i da dozvolite sebi da se skupite oko stola i uživate u dobroj hrani. Pogledajte ovu emisiju da dobijete neke divne ideje za neke recepte i to je najbolji recept za dobar život. Uživajte.